Zdravo svima i dobrodošli u novu epizodu serijala Ja preduzetnik. Danas smo, pa vrlo verovatno, u možda najlepšem okruženju gledajući onako celokupnu sliku i prirode i ovoga gde se nalazimo u trenutku snimanja. Imat ćete prilike naravno da vidite sve to kroz neke kadrove. Neverovatna jedna priča i preduzetnička i neobična onako. I imat ćemo priliku danas da upoznamo jednog mladog gospodina koji nije začetnik celokupne te priče, ali je neko ko tu priču treba da nastavi, ko je isto tako za jedan veoma kratak period uradio dosta nekih fenomenalnih stvari, od toga da je stekao 3 univerzitetske diplome, da se školovao u Španiji, u Italiji, u Kanadi, u UK-u, pa na kraju i ovde u Srbiji. Prošle godine je dobio nagradu za mladog menadžera Vojvodine, kapetan Miša Anastasijević, i od 2016. uključen u porodični biznis koji je zaista onako u raznim industrijama posluje i koji je iznedrio neke zaista fenomenalne stvari na koje Srbija stvarno može da bude jako ponosna. Pa mi je stvarno zadovoljstvo da vam predstavim tog mladog gospodina koji se zove Aleksandar Cicmil. I Aleksandre, prvo, hvala ti zaista na fenomenalnoj dobrodošlici ovde kod vas. Neću još uvek reći gde se nalazimo, pošto ću to ostaviti tebi. Želim ti dobar dan i evo ovako za početak, prvo da nam kažeš gde smo, pa onda i da predstaviš tu porodičnu firmu, kako sam ja već nazvao, ko je, šta je i šta sve radi. Hvala, Đorđe, na pozivu. Nadam se da će gledaocima biti zanimljiva ova današnja epizoda, da bude istovremeno i edukativna, ali i zanimljiva i da uživate u narednih sat i po. Siguran sam da hoće. Pogotovo, eto, dotakli smo se te neke strane. Želja mi je da kroz serijal predstavimo. Govorili smo već o izazovima koji očekuju naše preduzetnike i tranzicije sa prvu na drugu generaciju. Da predstavimo malo kako izgleda iz ugla i te druge generacije koju ti predstavljaš, preuzimanje određenog dela odgovornosti i šta si ti sve nešto do sad prošao. Pa izvini sad na ovom upadu, da te vratim na ovo, da nam predstaviš firmu i šta je to što sve firma u okviru svoje grupe ima u ovom trenutku. Evoluirao je vaš serijal, pa treća sezona, pa sad nešto inovirate, tako da prava stvar. Trudimo se. Firma se zove Promont Group, osnovana je 1958. Dakle, pre 2 godine smo slavili 60 godina firme. Firma se primarno zvala Vodoinstalater i tada je bilo društveno preduzeće. Kasnije, moj otac se priključio u firmu 88. kao građevinski inženjer i pre toga je radio 2 godine u firmi na kopanju kanala, pošto nije iz Novog Sada, odakle sedište firme. 1991. postaje tehnički direktor i razvija firmu koja je tada bila na ivici bankrota. Imala je oko 500.000 evra duga i imala je u suštini u vlasništvu ništa, samo 200 kvadrata iznajmljenog prostora. Dakle, nije bilo jako jedna prava preduzetnička priča ko što možete čuti u Americi, evo sad ovde da ispričamo iz našeg nekog ugla sa nekim našim problemima. I firma imala je manje stolica nego što je bilo zaposlenih tada, znači to je 90-ih i turbulentno vreme je bilo. I Promont Group je od 2004. godine, kada prvo je bilo akcionarsko društvo, pa DOO, dakle rađena je privatizacija kao što su mnoge veće firme prošle tada. Promont, zašto je skraćenica proizvodnja, projektovanje i montaža, dakle to je osnovna delatnost firme, građevinarstvo, energetika i izvođenje gasovoda. I do 2004. je to bilo primarno. Nastavlja se da to bude primarna delatnost, ali se širi poslovanje. 2008. Promont Frigo se otvara ogranak, dakle hladnjaču smo sagradili, iznajmljuje se prostor za smrznuto voće i povrće. A od 2000, dakle to je znači od 2000 do 2010. neka faza razvoja business to business, kao i do tada. E sad od 2010. nadalje business to consumer, segment se razvija sa rakijom, pivom pod brendom Premier. Znači kreirali smo više proizvoda pod brendom
premijer, dakle rakija, pivo i od 2012. firma ulazi u hotelijerstvo. Mm-hmm. Ukratko, to je neka osnova. Spomenuo si sad hotelijerstvo, ja sam rekao da ćemo reći gde smo i danas, pa eto da možda malo čisto još detaljnije taj deo vezan za hotelijerstvo, pošto i on nije baš mali. Naravno. Nalazimo se u Banji Vrdnik, na obroncima Fruške gore. Dakle, mesto je fenomenalno i mi ogledamo kao integrisanu destinaciju. S jedne strane imamo wellness sadržaje banjskog turizma i aktivne sadržaje nekog planinskog turizma. I po tome je specifična destinacija. Između ostalog, između naša dva najveća grada. I takođe može se voditi kao aerodromski hotel, jer od aerodroma Nikola Tesla je na 40 minuta. Mm-hmm. Nalazimo se u rezortu Fruške terme. I baš evo, sad smo se pre početka snimanja i prošetali i uživali, yes, družili, popili kaficu, kako se valja, jel tako? Tako je. I evo sad da vam ispričam evoluciju, znači, tog segmenta. Okej, zanima me, ja sam rekao, znači, da si ti neko ko je na neki način druga generacija, da je tvoj otac započeo celu tu priču, tako da ti si spomenuo jedan deo tog istorijata, kako je sve to započelo, i neću te vraćati skroz na taj deo, da, nego želim da te vratim na, eto, tvoje neke početke. Zanima me, obzirom da si rođen, eto, ono, u nekoj preduzetničkoj porodici, doduše ne znam da li je u tom trenutku i kad si ti rođen otac još uvek bio zaposlen ili je krenuo sa privatizacijom, pa me zanima taj neki deo, kako je to izgledalo odrastati preduzetničkoj porodici, šta su možda neke prve stvari kojih se ti sećaš vezano za sve to? Mm-hmm. Pa ono što se sećam, da se nismo puno viđali, jel tako? Tako da najčešće dolazio kući između 10 i 11, odlazi ujutro između 7 i 8, tako da pre nego što meni kreće škola, isto, jel, ja prelegnem nego što je on dolazio kući. Generalno, to sam jednom i rekao, glavno pitanje koje meni postavi je kakav si kao čovek. Znači, to me često pitao, kad me pitao si li dobro, kako si, mm-hmm, to mu je bilo jako bitno. I, mm-hmm, i to je stvarno, uvek sam vidio tu neku širinu kod njega, svestranost i jako, jako inspirativan čovek da imaš priliku da uzrasteš uz njega. Prosto, šta je prošao u životu, iz Ćepan polja, tamo tu je rođen, pa je došao u Novi Sad posle i sagradio firmu. Ja sam više proveo vremena sa majkom, što je ono očekivano. Majka je u apelacionom sudu u Novom Sadu, koja je isto uspešna u svojoj profesiji. Pa, u suštini, regularan jedan život. Ne bih rekao da sam previše bio, tek sam tokom studija uhvatio taj preduzetnički moment. Studirao sam u Italiji i tu sam imao prilike da na više fakulteta još studiram i da radim razmene i možemo više pričati šta me privuklo preduzetništvo. Znači, mm-hmm, imao sam verovatno i tu genetski neki kod da volim preduzetništvo, učestvovao sam više startup takmičenja, mm-hmm, na kojima smo i pobeđivali, ali nismo dobili financije da pokrenemo te stvari. I eto, posle prakse u banci Inteza sam odlučio da se priključim svojoj firmi. Uh-huh. Zanima me taj deo sad što si rekao da te to privuklo preduzetništvo na taj neki način. Jel to došlo onako negde prirodno? Ili si, gledajući možda oca, šta radi, jesi možda tako kao mlađi pomagao oko nekih stvari vezanih za firmu? Pa, jesam, ali vrlo, vrlo malo. Znači, više sam se fokusirao na to, uvek su mi govorili najbitnije znanje, najbitnije da učiš i da radiš, jer su turbulentni prostori i nisu uopšte računali, nismo mogli tada da predvidimo da li će firma narasti. Mm-hmm. To je ono što je karakteristično za ovaj prostor, zato je teško nekad možda roditeljima da odranije uključe svoju decu, jer neće da eksputavaju od mojih možda nekih akademskih obaveza koje ne bi stigli da su više bili priključeni. Mm-hmm. Firma je od 2012. u hotelijerstvu, te godine sam ja otišao na studije u Italiju i od tad sam ja polako počeo da se priključujem, znači sa svojih 19 godina. Mm-hmm. I smatram da to sasvim dovoljno, mm-hmm, jer ne treba ni opterećivati previše decu kad su mala. Ako oni ne pokažu potrebu, u redu je da ne budu uključena,
S tim da ja sad već unapred razmišljam, ako da Bog nastavimo firmu, voleo bi da na američki način ono naprave negde, ako lemonade stand, da prodaju, jel, soko limonade, da prave prosto, da sebe testiraju, da osete osnove biznisa u stvari. Reci mi, što se tiče školovanja, spomenuo sam već da si ono u nekoliko zemalja prošao i školovao se. Jel, koliko ti je bio značajan taj neki, koliko je recimo i bio izazovan odlazak iz Srbije u tom trenutku u Italiju, gde si pretpostavljam manje više bio i malo sam i onako prepušten možda sebi za neke stvari? Nije bio problem. Jako sam zadovoljan znanjem koje sam dobio u gimnaziji našoj, u Voskoj gimnaziji. Većina kolega mi je radila taj IB program koji je dosta i skuplji i cenjeniji u inostranstvu. Mi odlično znanje steknemo u našim srednjim školama. Za fakultetski nivo, znači za visoko obrazovanje, to je diskutabilno, ali za nivo srednje škole jako sam bio zadovoljan sa znanjem. Super sam se snašao tamo i na osnovu tamo ocena sam onda dobio priliku studiram i u Kanadi i Britaniji. Koliko je bilo značajno i to da ti proširite neke vidike, boravak i u Italiji, u Kanadi, spominjali smo UK, da, inače, još jedna sjajna stavka u tvom CV-u je stažiranje u Deutsche Banci, u BlackRocku. Mislim da stvarno mali broj ljudi ima priliku za tako neke stvari. Koliko je tebi, recimo, to sve bilo značajno kad si odlučio da se vratiš nazad, znači rekli smo 2016. si se na neki način priključio ponovo firmi, ta neka znanja, iskustva i uopšte možda neka vizija kako bi to sve trebalo da izgleda u jednom trenutku i ovde u Srbiji? Totalno me promenilo. Mislim da šta fali često mladima ovde jeste samo prilika i da im neko otvori vidike. Znači, to nam često fali. Ja sam to tamo dobio i prosto takmičio sam se. Mislim, na našim podeljima često se razvija dobar takmičarski duh, zato smo dobri u sportu. Ali ako nemaš teren isti kao što imaju drugi, onda nemaš priliku da se pokažeš. Tu sam imao i to me inspirisalo što neki mladi momci su čuli JP Morgan za firme, Deutsche Bank, su čuli od ranije, došao tamo, rekao, ljudi, šta je to? Oni već pripremani od ranije, da već nakon prve godine rade praksu tu. Ti već kasniš 3-4 godine. Već prethodna njihova generacija radila u bankarstvu i prosto, ono, zapadna Evropa. I, mislim, uspeo sam za nekoliko godina da sustignem njihov nivo. I to sam posle samo preneo kad sam se vratio ovde. Spomenuo sam da si završio jedan deo školovanja i ovdje u Srbiji, taj koji je vezan za hotelijerstvo. Ako uporediš recimo možda studije van i ovdje, šta je to možda što vidiš kao neke ključne razlike ako pravimo to poređenje? Dovođeni su često gostujući predavači. I onda, na primjer, neko ko je u klupi gde sam ja tad, jel, bio 7 godina ranije, bio on tu i sada je direktor Amazona za Italiju. Ja vidim konkretan primjer da je moguće. To fali ovde i, na primjer, mi sad sa PMF-om smo uspostavili saradnju gde je departman za hotelijerstvo, znači u Novom Sadu, gde sam studirao, da imamo gostujući predavače iz firme. Dakle, šef kuhinje će predavati restoraterstvo, šefica hotelijerstva će predavati o recepciji i tako dalje, i tako dalje. Znači, uspostavili smo saradnju i fakultet je prepoznao da im treba neko iz privrede. Znači, da približimo privredu i fakultet. 2016. odlučuješ nakon, eto, i školovanja i stažiranja, jedan deo, koliko znam, si proveo ovde u Banka Intezi, je li tako? Jeste, da. Da li do te odluke da se vratiš u firmu dolazi možda uz neke konsultacije sa ocem ili to je onako tvoja neka lična odluka bila? Pa, konsultacije definitivno. Želja mi je bila da se vratim u svoju državu, svakako, i da prenesem znanja koje sam stekao. Takođe, to što sam jedinac, i to je bio faktor, da nas je više pa da se rasporedimo, lakše bi to sve palo i mojima. Ovako, nekako sam osjećao obavezu da se vratim i hvala Bogu imam šta da radim. I da pokrenemo tu neku sledeću fazu razvoja
razvoja firmi u Srbiji, dakle prelaska iz prve na drugu generaciju porodičnih kompanija i što dolazi prirodno sa tim profesionalizacije u firmi. Ti prvi neki zadaci, da tako kažem, kad si se vratio, šta su podrazumevali za tebe konkretno rad u firmi? Pa nisam imao neku poziciju, tako sam šta god dohvatim radio. Onako... Devojka za sve. Da. Tako, tad sam radio na Facebook i Instagram marketing, što mi je bilo zanimljivo. Znači, tad 2014. na 15. još dok sam i bio na studijama sam se priključio, pa sam ono, razvio platformu sa 3000 pratilaca na 53, na Facebooku, na primjer. Eto, tad sam u marketingu radio i generalno zanima me dosta i marketing, ali primarno sam finansije studirao, tako da posle sam počeo kao finansijski analitičar u firmi i sad kao finansijski menadžer. Sam nastavio. Koliko ti je bilo značajno to, ta neka eto iskustva da malo upoznaš firmu? Veliki broj preduzetnika ovde napravi poprilično veliku grešku, pa svoju decu odmah postavi na neku direktorsku funkciju. Ti si dakle proveo neko vreme u firmi radeći neke manje stvari, da to nazovemo tako. Koliko ti je taj neki period, ajde da kažemo, prilagođavanja, adaptacije, da vidiš firmu malo iz nekog drugog ugla značio za to koliko imaš razumevanja danas za samo poslovanje? Po meni, to što mi je otac vlasnik, mi je samo još veća obaveza. Tako da ja to nikad nisam gledao kao neku svoju privilegiju. Ja prosto moram da budem primer da bi sutra teo neko mene da prati. Jer otac je to sagradio, sad ulazi neko mlad, svi mogu biti sumnjičavi sa razlogom. Dobro se pokazao na nekom drugom polju, ali pitanje je kakav će biti ovde. Tako da stvarno trudim se da koliko god mogu da pomognem i da nađem gde mi je mesto. Ima vremena da ti, ako se pokaže, da budeš direktor. Jedno, jer treba razdvojiti vlasništvo i management. Dakle, ako je druga generacija sposobna da iznedri neko ko će da upravlja firmom, sjajno. Ako ne, onda se napravi takva struktura i organizacija firme da firma može optimalno da nastavi svoj razvoj, a da ti ostaneš, da zaposliš profesionalne menadžere, tako kažem. Ove stvari koje si ti rekao sad su jako važne i, nažalost, veliki broj ni osnivača, ni njihove dece ih ne vidi baš tako. Da li su te neke informacije do tebe došle od tvog oca? Ili si to možda saznao van, školujući se? Kako je došlo do toga da i ti i tvoj otac imate takvo razumevanje i imate takav pogled na biznis koji je apsolutno ispravan? Škola i fakultet su tu samo da te inspirišu da više istražuješ o tome. Znači, ne može se očekivati da to što se dobije u školi, da je to dovoljno. To je super osnova, ali ja sam u svoje slobodno vreme istraživao. Dakle, 50% slobodnog vremena, umjesto sam išao sa društvom da se viđam kao što sam ranije, sam sedeo kod kuće, istraživao, video kako najbolje firme u inostranstvu su napravili tu tranziciju. Čitao sam kako optimalno se odvoji vlasništvo od profesionalnog menadžmenta. Otac moj isto je svestan da to treba, tako da imam podršku i sa njegove strane, ali definitivno da je to neka inicijativa, to mora da dođe od osobe. Ako već sistem nije takav napravljen da sam edukuje mlade, onda to mora da dođe kao privatna inicijativa. Šta su tebi možda, eto, u tim nekim prvim mesecima kad si se vratio u firmu, bili onako izazovi koje si možda susreo ili da ih možda čak nisi bio ni svestan, ono, ranije razmišljajući o povratku u firmu i kako će to sve izgledati? Pa, koliko je teško delegirati možda, koliko je teško kada se delegira nešto, da neko odgovara za to. Kod nas tendencija je da menadžer odgovara za sve. Teško se preuzima odgovornost, tako da to je nešto što možda nisam očekivao. Eto, ukratko. Smatraš neke možda da si morao neke stvari kod sebe da menjaš, možda neke osobine ili tako, ako se pogleda sad, primjer, radi te 4 godine koje si proveo u firmi, kad uporediš sebe od pre 4 godine, šta su bile neke stvari na kojima si ti lično morao da radiš i da menjaš? Pa,
Preduzimljivost, pre svega. Mislim da je to ono glavna karakteristika za preduzetnika. Dakle, da čim se uzme nešto, da se završi, to odmah se i realizuje. Jer kad u studijama ti imaš više vremena da pripremiš ispit, kolokvijum je, jel, za mjesec dana. Ovde brz je tempo, tako da, tako da traka je na 10, nije na, nije na 5. Mora brže da se trči. To i da se pronađeš uopšteno. Problemi svakog 20-godišnjaka. Ne bi ja sad pretrano odvajao moj neki put u odnosu na nečiji drugi. Znači, prosto ja sebe gledam ovde kao menadžera. Možda i to da me, možda bi to isto zvojio da me ne opterećuje to što mi je otac vlasnik firme. Jer to je super, okej, ali ja sam nezavisna ličnost od toga. Da gradim neki svoj put. To može biti zanimljivo ljudima koji slušaju, koji su možda sutra neka druga ili treća generacija. Znači, da budu svesni da treba neki svoj put da grade. Ima li tu pritiska možda neko koji ti osjećaš kao sin vlasnika? Ima. Što najbitnije, nije nametnut, ali je nametnut od moje strane. Tako da, to mi motiviše da budem bolji, ali vrlo je teško biti uspešniji u istoj igri, jer preduzetništvo je vrsta igre, tako treba posmatrati, od nekog koja je veoma već uspešan. Znači, veoma, e onda treba naći možda svoju neku nišu ili možda neki drugi sektor za koji si ti spremniji da, da budeš ti tu najbolji. Koliko vremena, recimo, imaš sad da provedeš sa ocem razgovarajući i konsultujući se sa njim? Postoji li tu neka vrsta mentorskog odnosa? Postoji. Postoji. Dešava mi se da se razletim kada dođem ovde u hotel, hoću što više stvari da pomognem i onda u stvari ne možda i odmognem. Mislim, ne mogu da prosto budem svestan da neke stvari idu svojim tokom. Kad si mlad, hoćeš misliš da je lako napraviti promene. Ne ide tako, pogotovo kad su malo veći sistemi. I onda da pronađem neku svoju poziciju u firmi. I tako smo se dogovorili da prosto fazno, da se razvijem sad na polju finansija. Doći će vreme i prodaje i marketinga, jer često imam neke ideje tu, ali postoje ljudi koji već imaju u opisu pozicije svoje da vrše te dužnosti i da možda da budem i opušteniji što se tiče celokupnog firma. Dok je on tu, polako, ima vremena, tako da vrlo je korektan, ne opterećuje me. Vrlo, vrlo imamo dobru saradnju i definitivno mentor u ovom procesu. Koliko prilike sad imaš ono da provodiš vremena sa njim? 2-3 puta nedeljno, rekao bi. Živimo blizu, oboje živimo u Novom Sadu, tako da vidimo se van posla. Van posla pričamo o poslu, ali dobro. Da, u firmi se retko viđamo, ali kod kuće družimo se, hvala Bogu, bliski smo, tako da tu sedimo na stroju sa majkom. Jel postoji uopšte opcija da se nekad napravi viđenje, da to nazovemo tako, a da se ne govori o poslu? Čuo sam negde, čitao sam negde o tome. Priča se da postoji. Pa, postojale bi da ne radim u firmi. Ali ovako, da posedimo više od 2 sata, a da ne spomenimo, posao je vrlo teško. Vrlo teško. Na kraju dana radimo na istim projektima. Aha. Ali idemo ka tom. Nije nemoguće ako je firma veća, ako ima više ogranaka, što da ne. Moguće je. Moguće je da ali u manjim porodičnim isprepletene su pozicije i odnosi. Definitivno, da. Zanimljivo je to. Verujem, pogotovo ako je to, definitivno nakon sad ovih par nekoliko godina koje si proveo i ti ovde u firmi, da ti je i tebi to neka vrsta strasti. I onda kad se govori o nekim temama u koje si onako udubljen i emotivno i koje su ti bliske, teško ih je ne spominjati, jel' tako? Tako je. Zanima me sad, spomenuli smo taj deo da si se ti po povratku ovde školovao baš namenski u hotelijerstvu, kad je došlo do toga da ćete imati sve ove projekte koje smo malo pre spomenuli. Kako je izgledalo tvoje učešće u njima i sa te strane, znači školovao si se uporedo, jel tako, sa razvijanjem tih projekata? Da, da. Koliko je to bilo zahtevno i s druge strane možda koliko je to bilo i dobro što si imao priliku i ono da u isto vreme imaš i teoriju na neki način i praksu? Pa to mi je, uvek sam imao temu za seminarski rad. Tako da, od seminarskih do diplomskih do master rada uvek sam imao nešto što sam, onako, spajao sam lepo i korisno.
Pomoglo je da to što učim imam gdje da primenim. S tim da kad sam napravio pauzu godinu dana, radio sam u firmi 2016-17, vratio u Milano na master, tad sam se nervirao. To mi je bilo teško, rekao ja šta, ja uči po nema veze sa praksom. Baš mi je bilo teško da se natjeram da učim znajući da gori kod kuće. Bilo mi je nezgodno, jer bitno im isto ovdje shvate ljudima da nije ni vani sve zeleno. Znači, mm-hmm. I tamo jedino što je sistem takav da te inspiriše da radiš. Ali da na fakultetu da ti sve naučiš što treba, nije tako. Da ti možda više prilika za praksu, jedino to, ali na kraju na tebi. Na masteru konkretno nas je bila 20-ak i ljudi su došli na taj master jer on u partnerski program sa IBM-om. I kolege su mislile da ćemo svi imati zagarantovanu praksu IBM. U stvari to mora da znaš italijanski, mora da imaš i ocene i da znaš i ljude. Svi otišli kućama, ovaj za Pakistan, ovaj za Indoneziju. Nema tu puno velikih razlika za vani i ovdje u znanju koje se stekne. Mm-hmm. Šta su ti možda u tom periodu i dok si studirao i dok su se ovi projekti razvijali, šta su bile tvoje obaveze konkretno u tim trenucima? Pa na projekcijama, znači finansijske projekcije, neke obračunavanje finansijskih racija, DCF analiza, CAPEX analize, znači neke stvari vezano za financije što sam studirao. Financije i marketing, eto, to sam najviše radio. Sad kad se osvrneš na taj neki period, jesi zadovoljan urađenim poslom, tvojim lično, ono? Mojim, jesam. Imao sam ove prilike, jednu veliku privilegiju da postanem i član udruženja finansijskih direktora Srbije, mm-hmm. što je isto velika stvar i prosto tražim i tu neke mentore. Mm-hmm. Jer firma je odlična i raste, razvija se, ali možda mi treba neko i eksterno da naučim neke stvari koje ljudi koji prosto rade u firmama sa desetine hiljada zaposlenih. Mm. Koliko su važna ta znanja koja kupiš uz put od ljudi koji su iskusniji od tebe? Dragocena. I uopšte uspostavljanje sistema. Znači, sad šta planiramo jeste nađemo jedan softver za korporativno upravljanje. To trenutno nemamo. Sve ogranke odvojeno vodimo. Da imamo jedno mjesto gdje možemo objediniti. Znači, na sve ove naše sisteme, legacy sisteme, da objedinimo jedan softver i da tu može da se radi budžetiranje i planiranje prihoda i rashoda. Mm-hmm. To mislim da bi bilo jako, jako značajno i svakako uštedilo do 80% vremena. Mm-hmm. Malo pre, dok smo pili onu spomenutu kafu na početku, si mi rekao da te često onako neki tvoji, da li vršnjaci, da li neki ljudi koji su stariji od tebe, pitaju što će ti sve to što ne ideš da se kupaš ili radiš tako neke stvari, a ti provodiš u firmi. Jesi imao nekad možda želju ti da radiš tako neke stvari, sve ovo što radiš u ovom trenutku? Često. Šta te onda prevagnulo na ovu stranu? Da ipak ne ideš da se kupaš, nego da učiš da si posvećen radu u firmi? Odgovornost neka prema roditelja. Prosto video sam to kao primjer u kući da mora puno se radi. Nebitno da li sam odlučio sutra, ako odlučim negdje treći dan da radim i van firme, bitno je biti jako odgovoran i vredan. Tako da nikad nisam ni razmišljao da ne radim puno. To je ono što sam video. Znači, imao sam dobar primjer, imao je dobar primjer u kući. E sad, kako to? Pa, borim se, zato u Novom Sadu radim. Zato sam u Novom Sadu i financije lepo u Excelu, krivim kičmu i svi sretni. To je rješenje. Da, ovdje je stvarno zaista... Previše je lepo. Bežimo od kompleksa. Teško odoleti svim ovim iskušenjima. Htio bih da se dotaknem, baš evo, spomenuo si da smo u Fruškim termama. Zaista jedno fenomenalno i ogromno zdanje. Zanima me kako je došlo do te odluke da uđete u jednu industriju u kojoj do tad niste bili. Šta je na neki način bila možda neka inicijalna kapisla da vas pogura u tu stranu? U Banji Vrdnik postoji specijalna ordinacija za rehabilitaciju termal i moj otac imao problema sa leđima pre 10 godina i tamo je boravio. I posle 10 dana bilo mu je mnogo bolje i taj doktor koji tada tu radio sa njim je pričao i njih dvojica su dobili ideju da realizuju
novu investiciju. Uh-huh. Tako da, lekovitost ove termalne vode ovde i iskustvo osnivača i direktora uh-huh. firme. Tako da, vrlo spontano, uh-huh. premijer Aqua hotel je sagrađen 2012. Etno kompleks Vrnička kula 2015. Došla kao prirodan sled, to je inače kilometar i po na jedno od drugog, znači veoma blizu, na istoj lokaciji. I gosti u etnokompleksu kad su dolazili, pitali su se da, zašto nemamo vodenih površina ovde, jer je voda lekovita. Osluškivali smo dakle goste i šta oni traže i odlučili 2018. da uđemo u tu veliku investiciju. A najbolje prakse smo tražili u inostranstvu. Tako da o tome isto možemo da, nešto reći. Da, to me eto zanima, pošto dotakli smo se ono u nezvaničnom delu razgovora u SKAF-u, je li tako? Da. I tog dela da dosta ljudi ovde kaže da Srbija je loša, da to ovde ne može, da svašta nešto. I ja se često trudim da kroz i ovaj serijal spomenemo to da Srbija kao i svaka druga zemlja ima dobre i loše strane, je li tako? I jedna od tih dobrih koju sam spomenuo je, često je spominjen, da vi možete da iskoristite znanja nekih drugih možda zemalja koje su ispred nas i da vidite kako su oni te neke stvari radili, i to je upravo nešto što ste vi radili vezano za ove terme, pa možeš da eto približiš možda konkretnije šta su ti neki koraci koji ste vi preduzeli da biste videli iskustva nekih drugih ljudi. 2018. u januaru smo otišli na studijsko putovanje u Italiju i Austriju i obišli smo četiri vrste termi. Obišli smo terme Merano u Italiji, Terme Lagenfeld u Austriji, Terme Zalamse i Bad Hofgestein. I od svakog smo nešto najbolje pokupili. Znači, u Italiji dizajn, eksterijer, funkcionalnost u Austriji, nisu te predrasude za džabe. Tako da sad kad dođete u terme, vidjet ćete baš onako miks i da je lepo i funkcionalno, što nije lako spojiti. Znači, januar, februar smo 18. bili na studijskom putovanju i 11. juna 2018. započeta izgradnja objekta, da bi evo sad, decembru 2019. bila zvanično i otvorena, i na gradilištu je radilo do 700 ljudi istovremeno, tako da je na lep projekat, 200 soba i 9 bazena sa termalnom vodom. Imaće prilike gledalci svakako da vide i isečke iz ovih nekih stvari koje smo videli. Sala će se pobrinuti za to. Kako vidiš neki dalji razvoj? Spomenuo si malo prije, ja mislim da je ovde 13 hektara, jel tako, zemlje koje ima, da je jedan deo u stvari gotov, da je jedan deo i dalje. Šta su neki planovi za budućnost, ako govorimo sad o Fruškim termama konkretno? Pa, u planu su je razvoj rezidencijalnog dela, dakle, apartmana i otvorenih bazena. Kompleks bazena na još jedan hektar površine, četiri bazena najverovatnije. To su planovi 20. na 23. To je ono što sad imamo, znači neki između nekog kratkog i srednjeg roka. I sa tim se zaokružuje destinacija. Dakle, kada gost dođe, može da boravi u etno selu, može u termama ili u premijeru. Premijer je sad 18 plus objekat, nema više dece. Tako da tu je ko hoće da uživa, ima Aqua Mediku za rehabilitaciju, dok je ovde za porodice i za kongrese isto zanimljivo, jer ima 12 sala za kongres. Spomenuo si malo pre, baš dok smo šetali kroz kompleks vezano za premijer Aqua, dobili ste stvarno jednu prestižnu nagradu. Iskreno, ja tu vest nisam nigde čuo, niti pročitao, nažalost, pa bi možda bilo dobro da ti spomeneš to, da. Ne, stvarno, lepota je da to u Srbiji ima i da zna naš narod, ili tako. Nagrada od Evropske spa asocijacije za najinovativniji medicinski spa centar na nivou Evrope. Znači, to smo dobili u 2019. godini, što pogotovo, to puno znači nemačkim turistima, pre svega wellness turistima, jer ćemo biti listovani u Fit Reisen magazinu, na osnovu koga oni biraju destinacije. I pošto, kao što sam ranije spomenuo, može se voditi kao aerodromski hotel, premijer Aqua na 40 minuta od aerodroma, to je neki veliki potencijal za strance, a naravno i za nas, ko prepozna. Dakle, jedna lepa nagrada. I ako sam te dobro razumeo, jedina
van EU jedina do sad. Van EU, jedina van EU, jesno, okay. Baš smo ponosni na to. Stvarno. Pa mislim i treba da budete stvarno i meni treba. Je stvarno žao što naša država, mediji uopšte ne stvaraju neku sliku mladim ljudima koji ulaze u preduzetništvo nekih uzora. Pa tu ste vi. Pa trudimo se koliko i u našoj moći. Tu smo moći. Mi sa privatnim inicijativama da uspemo koliko možemo. Od prilike tako, da. Ali mislim da bi generalno stvarno trebalo te neke stvari promovisati zbog mladih ljudi da imaju neke uzore i sa druge strane opet i da vide da to živim u Srbiji nije izgovor, da može i u Srbiji da se napravi dosta sjajnih stvari, ko što smo i pokazali kroz 40 i nešto razgovora koje smo imali do sad i nastavit ćemo svakako da prikazujemo, ali mislim da je to baš eto i to što si ti rekao, ta neka slika koju si ti video malo kad si izašao van, vidiš neke nove stvari, proširiti vidike, dati neke uzore, neke vidiš ciljeve. Vidiš šta je moguće i prosto proradi tebi inat, pa što je on bolje od mene. Tako je. Znači, da gledamo šire, da ne gledamo da mora nekom da se uzme, da bi neko drugi dobio. Mm-hmm. Kao da, ko nas stalno se gleda kao da je ono zero sum game. Da, znači, da. Ne mora. A pogotovo u turizmu ne mora. Mm-hmm. Kako je ovaj deo korone je značajno pogodio turizam, pa me zanima kako ste vi prošli kroz ceo taj period, kako je to izgledalo tad i kako to izgleda sad? Pili puno rakije i piva i nismo se stresirali. Tako da manje prodavali, više pili. Benefit je što imate destileriju, je li tako? Da. Pa, sredine marta do sredine juna nismo radili, 3 meseca. Nijedan radnik nije otpušten, to smo uspjeli nekako, ali zato što povukli smo sredstva iz drugih ogranaka. Avgust i septembar, s druge strane, odlično, znači, pošto ljudi nisu putovali vani, odlučili su se mnogima po prvi put da obiđu našu zemlju, između ostalog ja sam obišao 10 dana, dosta mesta, Divčibara, pa skroz do Kopaonika, pa do nazad do Vrnjačke Banje, Aranđelovac, tako dalje. Mislim da postoji sad šansa velika, puno se ulažu banje, svakako, i postoji šansa da za 5 do 10 godina budemo kao Mađarska. Šta mislim po tim? Da godišnje odmore ljudi realizuju svoju zemlju. Mm-hmm. Znači da idu u banju 10 dana umjesto da idu možda na more. Mm-hmm. Kad bi imali kvalitetne banje, što to ne bi bila opcija. Mm-hmm. Vrnjačka banja se mnogo investira i ulaže. Bio sam sad pre 10 dana, oduševio sam se. Imamo još par nekih najavljenih investicija, projekata. Mislim da za 10 godina je to realistična opcija. Jer ljudi koji imaju svoje poslove mogu da skoknu do banje, ostave svoju familiju, pa da se vrate ako moraju sredno vreme da dođu u Beograd ili dakle već rade. To vidim kao veliki potencijal. Mm-hmm. Što se tiče turizma, najveći. Van Beograda, banjski turizam. Mm-hmm. I dosta su popunjene bile ove destinacije. Dakle, ja sam probao na par mjesta da zakažem boravak, nisam uspeo. Ako zima bude, daće Bog, bez problema sa koronom, očekujemo možda 30-40% pad prihoda. To je neka projekcija. Da, ja sam bio iznenađen danas kad smo došli ovde, zaista onako prepun parking, dosta ljudi okolo, ljudi van u otvorenim bazenima se kupaju. Da. Drago mi je bilo to kad sam čuo od tebe da se na neki način stvari malo vraćaju u ako to možemo nazvati normalom. Kapa dole zaista za to što si rekao da ste uspeli da izgurate ceo ovaj period bez otpuštanja radnika. Mislim da je to isto jedna sjajna stvar i da mnogo znači i za ljude koji su ostali ovde da brinete o njima. Da. Tako da stvarno pohvale sa moje strane i za taj deo. E sad, ono što me zanima, spomenuli smo u mojoj najavi da si dobio prošle godine i nagradu za najboljeg mladog menadžera u Vojvodini 2019. Koliko je tebi ta nagrada onako značajna i šta misliš da su bile neke ključne stvari koje si ti uradio da bi je zaslužio? Za to je uticalo jer u mojim godinama sa 26 godina koliko sam tada imao, sam završio 3 fakulteta.
to i u firmi da sam dosta, dosta doprineo, prosto ovaj ovde kompleks. Trudimo se da moj otac ne bude involviran u hotelski deo. Mm-hmm. Tako da ja ovaj vodim financije, kroz financije naravno, jel, to je ovaj kiseonik biznisa, vodim i hotelski deo i to su ljudi prepoznali. Mm-hmm. Eto, ukratko. I drago mi je da postoji još takvih inicijativa kao što Biz Life magazin ima 30 ispod 30, mm-hmm. Youth Heroes isto nagrada koju daje Exit fondacija, mm-hmm. sa NIS-om. To su prave stvari koje mladima puno znače. Mm-hmm. To se vidi na sebi i između ostalog dajem sebi svake godine neki cilj. Znači svake godine da nešto novo uspem. Kako postavljaš sebi ciljeve? Je li to stavljeno na papir? Jesu to neki dugoročni, kratkoročni? Kako taj deo izgleda? Ranije sam više dugoročne pravio, sad kratkoročno, jer puno se stvari izmeni u životu. Tokom studija se lakše planiralo, sad kratkoročne. Sad kratkoročno. Jesu na papiru ili? Na papiru. Na papiru. Radio sam čak i o doktorskim studijama iz financije, da mm-hmm. dopunim još znanje i iz ove moje tematike kojom se bavim. Na papiru mi se pokazalo kao najefikasnije, mm-hmm. jer uvek mogu da se vratim. Imam neke ciljeve iz 2015-16 koje planiram tek da realizujem, tako mm-hmm. da moguće je sve, ali bitno je na papiru. Je li to neka osobina koju si imao u sebi, da to tako kažem, ili si je naučio od nekoga da sebi postavljaš ciljeve u pisanoj formi? Pa naučio od sebe. Naučio, mislim, to mi je bilo najprirodnije. Eto, prosto, u Italiji sam upoznao nekih neverovatnih ljudi. Uh-huh. I to me inspirisalo. Video sam šta je sve moguće. Video sam koliko mogu od sebe da tražim. Uh-huh. Eto, to je da bio sam intervjuisan od 2.500 ljudi na našoj godini i jedini za Oxford, za master studiju tamo. Znači, uh-huh. to su stvari koje ne bi mi pale na pamet, mislim, uh-huh. šta ješ u Novosadsku gimnaziju, nema, uh-huh. nema veze. Ovo je sve naglo naraslo zadnjih 10 godina. Uh-huh. Nismo mi bili toliko velika firma pre 10 Jasno. Godina. Tako da, ne znam da koliko bi uspeo da budem skroman da nije bio ovaj nagli razvoj posle 20. Da sam, to je nešto čemu već razmišljam možda za neku, za sledeću generaciju, za moju decu. Kako da ih odgajam, da budu skromni i ambiciozni. Da vide da ovo postoji, ali da se ne uzdaju kabal, dobro, super mi je, uvek, ne moram da brinem o financijama. Jako je bitno da grade svoj životni put. Da imaju tu opciju van firme, znači ne bih nikad prisiljavao da budu u firmi. Je li to neka lekcija koju si naučio i pokupio od svog oca ili je i to nekim delom kroz deo uvida koji ti sad imaš kao druga generacija na neki način? To je nešto smo zajedno zaključili, znači definitivno, da, jer i on je, turbulentni su prostori i dve generacije pre njega, isto porodica je on imala više, ali su onda sve bilo oduzeto, znači nikad se ne zna i najbolja investicija u znanje. I time se ja vodim, eto, prosto sad spomenuo sam doktorske studije. Ko bi uopšte razmišljao o tome, mm-hmm. u mojoj poziciji? Imam puno posla, ali bitno je ulagati u sebe, u znanje i dobre stvari će se desiti. Mm-hmm. I ono, u što verujem, isto dugoročno planiranje, dugoročno investiranje u sebe kao i u firmu, to je velika prednost poneč kompanije, što nismo listovani. Znači, ne moramo kvartalno da nekom radimo izveštaje neke, već sve što otac radi ne bi postojala šansa da on nije spreman da za 5 godina će biti za 10, mm-hmm. da stisne zube i da izgura. Tako i u svoje privatno obrazovanje ulažem i to tako razmišljam. Šta je tebi nešto ono omiljeni način edukacije, je li to knjige kao takve, seminari neki, videi, kako to, šta je to što tebi najviše leži? Video format, to zato što mogu da slušam dok sam u kolima. Mm-hmm. Video ili audio format, ali ajde da kažem, podcast scena nije sad kod nas toliko jaka, mm-hmm. ali definitivno kanal, možda će neki gledalca znati, Valuetainment mi je dosta zanimljiv, eto, mm-hmm. tu sam puno naučio stvari o svetu biznisa. Šta su neke ključne lekcije koje si do sada naučio od svog oca? Poslovnost pre svega. Znači, šta god da se desi, da ispoštuješ dogovoreno. Mm-hmm. To je nešto što ja po prirodi kasnim, tako da to mi nije intuitivno uopšte.
To mi je neverovatno. Znači da ta, ta volja i sposobnost da kad se legne u dva, da se ustane u sedam ako je dogovoreno sa nekim, da se ima sastanak rano ujutru. Redko se to... Mislim, na kraju dana ono što sam zaključio je da poverenje je najbitnije u biznisu. Da znaš da to što si govorio s nekim će biti realizovano. Tako. Što ne mora nužno se poklapa s tim da je neko najbolji u tome. Prosto da ispoštuješ ono što si obećao. Mm-hmm. To je, i da budeš korektan. Da budeš korektan u odnosima sa ljudima. To je dve glavne stvari. Govorili smo da ste onako na neki način ušli u taj proces tranzicije sa prve na drugu generaciju. Šta su neke stvari koje ste radili kroz sam taj proces? Da li ste to radili sami? I šta je neki plan za budućnost kako bi taj proces trebalo da izgleda? Mm-hmm. Pa ja uključen sam u Adižesov klub 2040. Tu je nas jedno stotinak mladih između 20 i 40 godina, od kojih se očekuje da do 2040. nastave razvoj svojih firmi. I šokirao sam se nečim. Šta je to? Pa 95% problema jeste svađa između naslednika. Mm-hmm. To mi je bilo neverovatno. Znači, ja došao tu spreman da učim, ok, kako se profesionalizuje firma, kako se razdaja vlasništvo od menadžmenta, ljudi samo što se ne pobiju. Tako da, zanimljivo, to mi je bio onako uvid u možda i najkomplikovaniji element nastavljanja firme. Što i realno jeste, zato što možda neko nije uključen, a neko jeste. Kako je fair onda podeliti udeo vlasnički ili ko će da nastavi, ko će da upravlja firmu. Neko možda sebe opet preceni, misli da može da nastavi, a realnost je da ne može. Ili obrnuto. Jedan od njihov saveta je da vlasnik za svog života da na jednom parču papira, na A4 formata, napiše šta se očekuje. Blagovremeno. Znači, bolje blagovremeno nego sutradan kad je već pitanje u kom smeru ide firma, mm-hmm. da se tad odlučuje. Lakše doneti grešku tad. Mm-hmm. To mi je bilo veliko iznenađenje. Sa druge strane, ja eto, školovan sam baš za neke stvari. Osjećam se nekad kao interni konsultant. Tako da, mm-hmm. da stvari koje sam učio, to gledam da i primenim u firmi. I za sada ide dobro. Zanima me te neke, da kažem, privilegije koje ljudi vide sa strane, su im manje više onako očigledne kad si druga generacija i svi to nekako smatraju lako je njemu. Šta su neke negativne, mislim, pod znacima navoda, šta su neke stvari koje ljudi možda sa strane nemaju uvid, što je isto tako i opterećenje za tu drugu generaciju, što si ti možda do sad iskusio? Pa može biti, na primjer, pritisak da se nastavi firma, da to mlada osoba ne želi. Mm-hmm. To nije u mom slučaju, ali definitivno to se može desiti. Ili da želi, a da nije sposobna. Mislim, život je surov i talenat mm-hmm. je bitan. Mm-hmm. Malo se sad na globalnom nivou i previše glorifikuju radna etika. Na kraju dana nismo svi jednako sposobni. Mm-hmm. Uvek je bolje da dobereš put za koji si nadaren, a da možda nije to najprofitabilniji put. U tom slučaju smo pričali, u tom slučaju angažuju se profesionalni menadžer i onda se radi možda profit sharing šema. Znači, onda ti menadžeri imaju udeo u firmi. Mm-hmm. Malo ljudi inspirisano u fiksnom platom samo po mm-hmm. sebi. To može biti onda neka profitna šema. Drugi deo pitanja je bio vezan za još neke probleme. Neke, recimo, što je veća firma, sve više problema. Zanima me jedna situacija koja mi je onako ostala upečatljiva isto i spomenuli su je dvoje naših gostiju koje su u sličnoj situaciji kao ti, preuzeli su poslove od svojih roditelja gde su radnici tih firmi i njih znali onako kao malu decu. I onda su imali izazov isto da se nametnu kao autoriteti. Dešava li se nekad tebi u firmi da
možda vidiš tako neke stvari, eto, ma, on je gazdin sin. Bilo to u kontekstu da te se možda plaše, a ne treba to da radi, ili da je to možda negativno, onako, možda podcenjivački ili sa te neke strane? To je realan fenomen, to se dešava u firmama, konkretno u našem kontekstu. Firma je imala 30 ljudi do 2012. Sad ima 300. Tako da 90% ljudi, kad sam se priključio, zajedno smo ušli u firmu. Od 2012. ka vamo do 2015. part time, posle i puno radno vreme, tako da nemam problema sa tim. Okej. Okay. To je svakako... Zavisi, to je sad već od firme do firme. Da. Ali, eto, to sam htio da iskoristim, ljudi često vide samo te neke blagodeti koje druga generacija ima, postoji tu dosta i nekih stvari koje... Ne, blagodeti su dok nisi uključen u firmu. To je bitno da razgraničimo, znači blagodeti su dok nisi uključen, to je druga priča. Ali kad si uključen i ako ozbiljno preuzmeš ozbiljnu funkciju, moraš da obavljaš isto kao neko ko bi obavljao da nije s familije. To je. I uvek normalno, kada je porodična firma, puno ljudi iz šire familije je isto i zaposleno i uže i šire, i to je neki kontekst, teže upravljati firmom kada su isprepletene emocije. Kako sigurno je dosta ljudi spominjalo i to kroz serijal. Apsolutno, da. I tu sam sad hteo da te pitam, kako ti kad imaš situaciju da su možda uključene emocije, kako uspeš da ih neutrališ? Je li ih moguće neutralisati kad recimo neku odluku treba da doneseš? Jesi oslonjen više na analitiku ili možda na neki ono gut feeling? Pa, i trudim se da više budem na analitiku. Na analitiku, zato sam izdvojen. Sedim u Novom Sadu, čukam i šta, izbrce cifre. Ovako, jer nije lako sutra ako sam sa nekim, znaš, 10-15 godina, da mu kažeš nešto što se njemu neće dopasti. To je vrlo teško. Tako da onda je bolje možda i ograničiti, napraviti odnos profesionalnijim. To je jedini način što sam ja vidio. Taj deo menadžerskog posla, kad si ušao u firmu, spomenuo si delegiranje kao jedan onako od izazova koje si imao. Šta su neke stvari koje si naučio, za koje možda smatraš da bi bile korisne? Pa bez obzira da li je to sad neko ko je druga generacija ili prva ili treća, nije ni važno, ali možda neke lekcije koje si ti pokupio za ovih 4 godine koliko si aktivno uključen u firmu full time, da to tako kažemo na neki način, koje bi mogao sad onako da apostrofiraš. Nedovoljno firme naših ne postavlja ciljeve, ja bih isto rekao, u smislu financija, znači kratkoročnih. Samo osnivač se brine o rezultatu kompanije, drugi su tu za platu. Znači mora da se više, da se napravi složeniji management, da bude više nivoa, da bude dublji. Znači da mi sad kako imamo generalnog direktora, onda imamo izvršne direktore za operacije, što podrazumeva recepciju, wellness i domaćinstvo, onda za F&B, food and beverage, i za sales and marketing. To je ovde u hotelijerstvu. Ali sistem korporativnog upravljanja, znači to je nešto što je velika stvar i što sa izuzetkom par naših velikih firmi, Delta, MK, i još par njih, naše domaće firme za sad nisu uspele. A često uspeju kada se neko iz inostranstva uključi. Da li je to EBRD ili neko finansiranje dobio od nekog razvojnog fonda iz inostranstva. Ekspertize, teško je naći ekspertizu kod nas u upravljanju sistema velikih. Jer 89. je prvi put omogućeno privatno vlasništvo od vlade Ante Markovića ka vamo, i sad je ovo taman druga generacija, 90. do danas 20. do 30. godina, razvoj firme. Sad ćemo videti, narednih 5 do 10 godina će se videti šta će se dešavati. Procenjeno je da pričali smo malo pre, oko 70.000 ljudi je ugroženo, u smislu da te kompanije, ako se ne nastave, one gube posao. Da, to je definitivno jedan onako izazovan period koji očekuje, ne bih rekao samo vlasnike firmi, nego uopšte našu zemlju. To je ovde onako jedna
perspektiva koju dosta ljudi ne razumeju, da to što je privatna firma ne znači da nije briga države, jer ako ta firma, ako je to sad ti rekao broj, ako te privatne firme propadnu, 70.000 ljudi će izgubiti posao i to je onda svakako velika briga onda države. Da. Tako da se nadam da ćemo uspeti da eto malo dignemo svest uopšte o ovoj temi. Jedan od razloga, kažem, eto i što vodimo ovakvu vrstu razgovora sa tobom, gde dakle ti nisi taj koji je počeo posao, ali si u tom nekom periodu tranzicije gde se polako pripremaš možda za jedan dan kada bi trebalo da ga preuzmeš. E sad me zanima, bitno je vreme da počne se priča, to je bitno samo naglasiti. Znači, moj otac već od 53. četvrte mi pričamo o tome. Mi sad pričamo o kompanijima da osnivači imaju 65, 67, 8. Pa dođe, nastavi. Kako? S kojim znanjima, kojim sistem? Pričali smo da jedna od naših firma do pre 5 godina nije imala mailove. Mislim, to su neke ozbiljni neki problemi u upravljanju. Da. Mislim da je to definitivno polje na kome ima jako velikog prostora za napredak. Jedan od ciljeva serijala uopšte je da dignemo malo svest o tome i da se bavimo tim nekim temama, da pokušamo vlasnike firmi da najpre osvestimo oko tih nekih stvari, da počnu na vreme da razmišljaju o tome i da polako ili pripremaju drugu generaciju i svoje porodice, ili da polako pripremaju nekog iz profesionalnog menadžmenta ko bi sutra trebao da preuzme ulogu koju vlasnik obično ima. Zanima me sa tvoje perspektive pre uključenja u samu firmu, šta su možda bile neke stvari koje nisi bio svestan da ih je neophodno raditi, da ih tvoj otac možda radi, a kad si krenuo da si iznutra, si tek tad ih ono video kao, eto, nisam znao za ove neke stvari? On je meni pričao da je njegova pozicija direktor, znači ja to smatram razvoj prodaje, razvoj biznisa i tako dalje. A u stvari njemu opet posao vatrogasac. To nisam znao. Tako da gašenje požara, time se čovjek bavi. Malo kome je to interesantno. Druga generacija, šanse su da je odrasla u nekim stabilnijim uslovima, jel? Čak i da je skromna, opet prosto išla je u školu, osnovnu, srednju, fakultet. Nije lako da bude spremna za izazove sa kojima se osnivači susreću. Tako da, to mi je bio šok. Stvari, čovjek vatrogasac, što mi nije rekao. Kako vidiš ti neku svoju budućnost, ako govorimo sad o preuzimanju kompanije? Šta vidiš možda kao neke naredne izazove koje ćeš ti morati lično, kao Aleksandar, da prevaziđeš, neka nova znanja koja ćeš morati definitivno da stekneš da bi mogao, recimo, jednog dana da preuzmeš upravljanje sistemom? Više funkcija, da je više upravni odbor i izvršni odbor da budu bogatiji, možda i nekog eksterno da uključimo, prosto kao neku savjetodavnu funkciju, saradnja sa nekim međunarodnim brendom u hotelijerstvu, to isto mogu zamisliti kao jednu realističnu opciju, jer ovi kapaciteti, sada već to 1000 ležajeva, treba izaći globalno. Pitanje je koliko ćemo mi biti spremni da mi to iznesemo. Postoje već globalni brendovi koji već imaju distribucione kanale uspostavljenje i to možda bude interesantan neki vid saradnje. Ono što vidim, to je sa te strane, generalno da se napravi holding kompanija centrala u Novom Sadu i ovo sve da budu zasebne firme, čerakija, pivo, hotelijerstvo, tako dalje, i sutradano u nekim granama koje su možda meni bliže, da, pošto sam i informatik koji studirao, sutra možda neki gaming studio se napravi, znači studio za pravljanje igrica. Nedavno je Nanobit firma iz Hrvatske, pre par dana, prodata za 148 miliona dolara. To je nešto što, koja domaća firma ima tu valuaciju? Ima silne promete, radi poljoprivredu ili stočarstvo ili radi trgovinu hranom,
promet je ogromni, 1% EBITDA marža i firme su nebrojno puta manje vredne. Mm. A ova firma osnovana 2014. ljudi napravili nešto što se globalno konzumira i to je to. Tako da bi video možda neki transfer kapitala u te neke branše koje su sutra još profitabilnije i tako održa pranjenog sistema. Okay. Koliko je teško, kad govorimo sad sa nivoa grupe i diversifikovanog poslovanja koje imate, koliko je teško zadržati fokus i ne izgubiti ga kad moraš da onako žongliraš sa nekoliko biznisa koje imaš? Nije problem ako se prioriteti uspostave. To je najbitnije. Dakle, ono što se kaže, to je teoretski Paretov princip 80-20. Ko to uspe, nema problem. Tako da nemamo problem sa tim u firmi. Više je naći profesionalni menadžer koji bi to preuzeli. Da ne bi sad počeli se uključuju svi u firmi. Od tetke do strica, prosto svi to iz dobre namere, svi smo tu da pomognemo razvoju firme, ali dugoročno to onda nismo prešli u korporaciju. Ta faza je ono što nas čeka. Koliko je bilo teško naći ljude za te menadžerske funkcije? Jeste li ih pronalazili eksterno ili ste interno morali neke od njih onako interno da razvijete? 90% ljudi je interno. Samo jedno dvoje je došlo sa strane da je uspelo da ostane. Možda imamo jaku kulturu pa se teško ljudi prilagode, ali nije... Porodična firma, imamo te neki porodični pristup, ljudi to cene i najbolje se pokazuju ljudi koji su od početka sa nama. Svi učimo zajedno. Zajedno učimo i napredujemo. I kad treba, eksterno angažujemo ljude da nas obuče. Znači nismo ređe smo dovodili sa strane zaposlene, više interno i radili sa našim kapacitetima. Mislim da se velikom broju u firmi, ono sa kojima imam priliku i da sarađujem, to pokazalo kao jedna istina, da to tako nazovemo, da eksterna rešenja, naravno, znaju nekad da budu dobre i nekad su neophodna, ali da ti ljudi kroji rastu... A to je jedna, dve osobe, maksimalno. Da. Uglavnom se to ispostavi da veliku većinu unapređuješ interno. Čujem da, mislim, ovako priča se da i većina firmi velikih interno ima konkurse. Zato nema, možda u Srbiji mladi kažu pa nema konkursa. Da. Pa mnogi ne budu objavljeni. Znači najbolje se ljudima pokazalo iz kuće da i mislim da je isto jako važna stvar to što si rekao vezano za kulturu, da možda ljudi koji dođu eksterno, trudio sam se da to isto često spomenem i govorili smo kroz serijal koliko je ta kompanijska kultura važna i da ima ona kultura jede strategiju za doručak i da je to jedna od stvari na kojima će naše firme tek trebati da radi i da razmišljaju o tome, da još uvek nismo negde došli na taj ovaj nivo. Ali mislim da je dobro kroz ove neke razgovore sa firmama koje su malo možda na nekom višem stadijumu od većine kao što je i vaša, unapred razgovarati o nekim tim stvarima i osvestiti da ljudi počnu na vreme da razmišljaju o njima, kao što ste i vi krenuli na vreme da se bavite tranzicijom, iako veći broj ljudi ovde i vlasnika, kao što si ti sam rekao, to ne radi i onda kad dođu onako pred svršen čin, to onda uglavnom završi loše po samu kompaniju, a to je onda, kažem, opet i problem same naše države, jel tako? Ako kompanija nestane, veliki broj ljudi ostane bez posla. Sa tvoje ovako neke tačke gledišta, imaš 27 godina, jako si mlad momak i za svoje godine života stvarno mogu da skinem kapu šta si sve uradio. Koje su možda neke ključne i prelomne tačke u tvom životu za ovih 20-ak i nešto godina bile, za koje možda smatraš da su te onako definisale osobom kakva si danas? Distorzija ligamenata u četvrtom srednje. Igrao sam basket u školi i kad sam polagao, neko me gurno malo jače i ja glob sam zeznu. I tad su me moji pokupili i ništa, me longeto stavili i mesec dana sam ležao. I tad sam imao vremena da se raspitam gde ću da studiram i šta ću i ode ja u Italiju. E, tako da okolnosti su takve bile, neverovatno koliko se nekad stvari u životu dese.
Desi spontano i... Kažu, ne dešava se ništa bez razloga, je li tako? Da, eto, to mi je prvo palo na pamet na pitanje. Šta je možda neke, kad gledaš u svog oca, šta smatraš da su neke njegove ključne vrline? Pa, možda sposobnost da iz više branši i od više ljudi šta čuje da spoji, da napravi sintezu kvalitetnu različitih stvari. Znači, sad, poređenje nije na mesto, ali tipa Elon Musk ima znanje iz mnogih oblasti i onda to uspe da uobliči tako da stvori nešto novo. E, ta sposobnost i to je urođeno, definitivno. To, što ne znači da radna etika, da nije bilo nje, ali na tim nekim višim nivoima je bitan i talenat. Rad će te dovesti da budeš među boljima, možda među najboljima, ali najbolji u svojoj branši ipak moraš biti poseban. To je ono, anomalije su najbolje, tako, anomalije isplivaju najčešće, tako da, eto, i... To je to. Reci mi, dosta si rekao da polažeš u edukaciju, bilo sad da li je to audio, čitanje knjiga, šta god to bilo, spominjao si podcasti, jel postoji možda neka knjiga koja je imala onako značajan uticaj na tebe? Kapital u 21. veku. Na primjer, to od Thomasa Piketija. Ali generalno više podcasti, znači to rekao bi Gary Vaynerchuk i Valuetainment, znači takve kanale slušamo ono, u slobodno vrijeme, slušamo u kolima. Nemam baš puno vremena da čitam, tako da nisam nešto se tu postavio. Reci mi iz perspektive tvoje sad, ako bi trebao, rekli smo, nisi ti taj koji je pokrenuo ceo biznis, ali si zahvaljujući radu iznutra u jednom ozbiljnom sistemu imao prilike da naučiš dosta stvari. Ako bi ti sad rešio sam da pokreneš svoj biznis i da to prevedemo možda u neke savete isto za neke mlade ljude koji razmišljaju, šta smatraš da bi bile ključne stvari koje bi bilo potrebno uraditi? Pa rekao bi da sam se očešao preduzetnika i njegovu energiju. Tako da to me inspirisalo. Video sam da je moguće. To ono što sam rekao na početku razgovora. Znači, samo da vidite da je moguće. I onda što ne bi ostvarili. Samim tim onda raste i vera u sebe, jer ste videli. Znači, treba nam neka matrica kako da se dostigne uspeh. Kontakti su izuzetno isto bitni. Da znaš, ako ti nešto ne znaš, znaš kome se obratiš. I prosto da budeš korektan isto sa svakim, jer sutradan nikad ne znaš gde će on završiti, možete uputiti negde na neko ko ti treba. Znači, jako je bitno da ne budeš ono nekorektan prema ljudima. Ako gledamo tvoj privatni život, neki van posla i to sve, koliko ima vremena za njega? Kako izgleda, recimo, tvoj dan sad? Pa radim do jedno sedam i onda posle, tako, bavim se financijama u slobodno vreme, tako, gledam uopšteno kako kompanije se rastu, razvijaju, kako racionalize, valuacija firmi, kako to izgleda. Sa strane konsultanta, rekao bih. Mislim da nisam u firmi, mislim da bi mi bilo zanimljivo da radim u nekoj revizorskoj kući velikoj ili tako, consulting firmi. Tako da, pored toga, hobi mi je i putovanje. Vikendom volim negde da se pomerim. Sad sve češće idemo i po Fruškoj gori. Nedavno imaju ovde i vožnja kvadovima da se radi, što je fenomenalno. Super sadržaj. I to je to. I da izađem sa društvom. Znači nešto što je normalno i za druge drugare. Ali generalno radim 12 sati sigurno. Eto, to je to. To je onako neka definitivno stvar za pohvalu. I mislim da je to jedna isto činjenica da
većina ljudi ako gleda sa strane tu neku drugu generaciju, da to tako kažem, smatraju da oni mogu sebi da priušte, da ne rade ništa, da... Pa tako propada i stagniraju, to je ono što je problem. Ti možeš to kratkoročno, ali šta dugoročno? Mislim, treba da budeš sutra, ti imaš svoju familiju. I drago mi je baš što si ti rekao, eto, i kako taj tvoj dan izgleda, jer... I ti ciljevi koje ti lično imaš, mislim da su oni jako važni, da ako nemaš njih, ništa te ne gura napred. Tako, lepo je verovatno provesti i možda si ti kao mlađi proveo, ne znam, neko vreme onako opušten i relaksirajući to što si rekao. Ali nakon nekog vremena, jel tako, to isto postane bez veze. Da, da. Ništa te ne vuče napred, ništa te ne motiviše, jel tako? Tačno je, primetim po sebi, kada nemam cilj, totalno sam letargičan. Kakav god da je, bitno da je cilj. Možda je nekim drugom, to je tvoj cilj, to je tvoj put, tako da... Sad završim intervju, jedno 10 ciljeva ću da zapišem. Sad sam inspirisan, sad sam se podsjetio. Ok, drago mi je ako je tako. Zanima me da imaš priliku da se vratiš u 2016. sa ovim što sad znaš, šta je neki savjet koji bi dao Aleksandru, tada 20 i koliko trogodišnjem, jel tako? Šta je to što bi mu rekao, možda kao neki mentorski savjet koji ti imaš prilike i da dobiješ ovako i od oca i siguran sam da ti to jako puno znači. Ali ako bi morao sad evo ovako da budeš na jedan ili dva savjeta mentor tom Aleksandru, a da znaš ovo sad što sad znaš, šta je to što bi mu rekao? Da ne bi firma propala, da sam još 2 godine radio u nekom većem sistemu i još nekoj korporaciji, pa da onda ta znanja prenesem. Ovako dosta ima improvizacija. Mislim, ja imam dosta teoretskog znanja, ali praktična znanja u hodu implementiram. Tako da mislim da je dobro za drugu generaciju da minimum 2 godine rade u velikom, ogromnom sistemu prosto, međunarodnom, da tako kažem. To bi bio savjet nekima sličnog profila kao ja. Misliš da je taj uvid kako funkcioniše neki drugi sistem koji nije taj važan? Jer to je ono što vaša vrednost treba da bude u firmi. Vi treba da doprinesete profesionalizaciji firme. Te moderne koncepte i matrice koje su razvile velike grupe da primenite. Preduzetničke energije ne fali, ne sumnjam. Dobro. Jel bi taj Aleksandar poslušao taj savjet? Taj 23-godišnji. Bi, kad bi mu ja to rekao, bi. A kad bi mu otac rekao? Pa bi, mislim da bi. Pitanje, nismo tad bili ni sigurni, ni on ni ja. Koliko se često razlikuju mišljenja možda i kad razgovarate oko nekim temama i ako ima nesuglasica, kako se reši? Ranije sve samo nesuglasice su i bile. Sad više provodimo vremena zajedno i počeli smo sličnije da razmišljamo. Tako da samim provođenjem vremena zajedno smo se bolje i upoznali i skontali. Pa je pa super nam je. Ko dobar ovelik. Ko je sazreo, on ili ti? Možda čak i on više nego ja. Tako da obojica, paralelno, ali on je uvideo, ona sam odrasla osoba i više mi daje odgovornosti. Tako da to... Da nije on, ne bi mogo nija. Je li ta odgovornost stvara neki pritisak i stres? Naravno, previše je posla, da. I kako se izboriš sa ti? Radiš više. Ne izboriš se. U slobodno vreme još radiš. Pa mislim, zato je to sve individualno, nije za svakog da radi u porodičnoj firmi. Ne treba to gledati kao tragediju ako nisi za. Ali zato onda napraviti sistem da može firma da opstane, da se nastavi. I neka svoje isto iskustva bi voleo isto da pričam na nekim platformama koje se budu rađale narednih godina. Sigurno će ih biti. Srbija ovo tek čeka i voleo bi neku privatnu inicijativu isto da napravim u sferu obrazovanja i mlađih i starijih u porodičnim firmama. Kako da najbolje prenesem. Da. Aleksandre, hvala ti puno za odvojeno vreme. Mislim da smo se dotakli nekih jako važnih tema, da si ti preneo neka jako važna znanja i iskustva koje si prošao do sad u ovom
periodu. Trudit ćemo se stvarno pokušamo da što više ovakvih nekih iskustava i drugih generacija, ne samo osnivača, naravno da su oni jako važni i da se serijal isto zove Ja preduzetnik, ali baš upravo zbog te neke situacije koja nas očekuje, mislim da i ova perspektiva druge generacije jako važna, da je polako uvodimo, da i vlasnici ostali kompanija to osveste. Što se tiče vašeg biznisa, stvarno želim da odam ono priznanje i tvom ocu i tebi, tvojoj porodici i svim zaposlenima za sve ovo što ste uradili. Stvarno, terme ovde koje smo imali prilike da obiđemo su na jednom neverovatnom nivou. Mislim da ljudi koji budu došli ovde da će se iznenaditi da imamo tako neke stvari u Srbiji. Mislim da je korona sad neke od njih čak i naterala po prvi put možda da traže tako nešto pa da dođu ovde da završe. Želim vam stvarno puno uspeha u nekom budućem periodu i da taj izazov koji tranzicija nosi sa sobom prevazit ćete na jedan ispravan način i da to sve bude onako kako treba da bude. Hvala, Đorđe. Pozdrav za gledaoce, samo napred. Hvala Aleksandre još jednom, hvala i vama što ste ponovo bili sa nama i vidimo se sledeće nedelje. Prijatno. Prijatno.